Ekskluzivni salon u Vojvode Mišića 12, pored Eurosalona, na ulazu u sajam. Matis, oseti razliku. Gledajte jutarnji program na Studiju B. Uspostavili smo pre nekoliko meseci dobru saradnju sa Ruskim železnicama International. Dakle, RŽD International je postala kompanija koja je u Srbiji preuzela na sebe možda i najteži posao kada je reč o železničkoj infrastrukturi. Hitno je trebalo raditi na nekoliko pravaca, hitno je trebalo ispitati šta je uopšte ostalo od infrastrukture, a da je moguće iskoristiti, pa setite se samo koliko su trajala ispitivanja Pančevačkog mosta. Veliki novac i veliki projekat je u pitanju, a zamenik direktora Ruskih železnica u Srbiji Mansur Bek Sultanov, naši gost. Dobro jutro. Dobrodošli. Zima, srećom, nije ni nalika ruskoj zimi. Dakle, imamo relativno povoljne vremenske prilike za radove. Gde se sve sada radi na terenu i kako ide dinamika? Dinamika ide dobro i vreme sad je dobro. Građevinska sezona nastavlja. I idemo dobro u skladu sa dinamikom. Kao ja i rekao u prethodnim emisijama, Beograd-Pančevo dobro napreduje. I sad mi pokušajmo da promenim dinamiku radova još jedan put, da bi bila bolje. I pokušajmo da završimo taj radove u proleće 2016. umjesto zime 2016. Dakle, pre roka. Pre roka, to se u Srbiji nikad nije desilo, to su vam verovatno rekli. Pokušat ćemo sa podizvođačima da to i napravim. Odlično. Mi ćemo za minut ili dva ići na železničku stanicu Beograd, gde nas čekaju naši sagovornici iz Železnica Srbije, da bismo uporedili prosto kako radi, kako izgleda ta saradnja, šta će ovo značiti, jer neće se voziti vozovi ruskih železnica, nego srpskih železnica po ovim prugama koje vi sada pravite. Naravno, naravno. Dobro, šta konkretno rade ljudi na terenu? Prošli put smo pričali o tome kako se postavljaju oni pragovi, pa bi trebalo da dođu šine. Gde smo sad? U kojoj smo fazi? U smer Pančevo. Da, sad mi imamo 4 ili 5 gradilišta, da, šta se tiče Beograd-Pančevo. Radimo sa kontaktnom mrežom, to je, znate, da, to je za elektrovuku, sa šinovima, sa pragovima, sa donnim strojem, sa mostom preko Tamiša, sa mostom preko Dunava. Završili smo antikorozijsku zaštitu mosta preko Dunava, šta se tiče deo železničke pruge. I dobro napreduju, raduju, završili prethodniki i radimo sad i na vodopropustama kojih imamo mnogo na svej pruzi. Vi ste izrazili zadovoljstvo za to što je fabrika u Batajnici dobila naručbinu za izradu 704 tone čelične konstrukcije. Da, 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 to je naše čelične konstrukcije, to je čelične deo mosta preko Tamiša. Da, sad, da, da, da. Dobro. Sad ćemo da odemo da čujemo vaše kolege iz Železnica Srbije. Vi ih znate, sarađujete, jel da? Mislim da je Nenad Stanislavljević. Jeste, Nenad Stanislavljević čeka na železničkoj stanici. Jovana, naš gost u studiju kaže da bi radovi mogli biti gotovi i pre roka. Dakle, pre završetka, kada pričamo o potezu Pančevo, je tako? Da, da. I pre zime 2016. To se u Srbiji nikad nije desilo, uprkos brojnim parolama da će nešto biti pre roka. Pa evo, da čujemo komentar našeg sagovornika. Šta će to značiti za železnice Srbije? Evo, odmah prosleđujemo pitanje. Ranije je, dok je Velika Juga postojala, nekako školarcima prenošeno znanje da se Jugoslavija graniči brigama. I deo slova koji čini taj akronim brigama, što podrazumeva Bugarsku, Rumuniju, Italiju, Grčku i tako dalje, svi oni, odnosno deo slova koji čine akronim predstavnika zemalja, a kada je o železnici reč, naći će se na Mokroj Gori tokom sutrašnjeg i subotnjeg dana i tamo će debatovati o tome kakvo je stanje u železnici kada je o gore pomenutim zemljama reč. Ali sada je vreme da postavimo pitanje koje dolazi iz studija. Dobar dan, Nenad Stanisavljević, Media Centar. Kaže Sanja i nadamo se svi da će prvi put pre roka biti završeno nešto o čemu je bilo reči, reči o Pančevu. Reči o izgradnji pančevačke pruge, modernizaciji, izgradnji drugog koloseka, elektrifikaciji drugog koloseka. Prema nekim zadnjim pokazateljima ti radovi idu zaista brže od planiranog i može se očekivati da će pančevačka pruga biti završena pre roka i da će to omogućiti ne samo brži i efikasniji prevoz putnika između Beograda i Pančeva,
već u celokupnom sklopu razvoja Beogradskog železničkog čvora kompletno omogućiti da se i taj Beogradski železnički čvor nakon više decenija konačno završi i konačno realizuje. Ono što je jako bitno, to je što će taj drugi kolosek pančevačke pruge, modernizacija pančevačke pruge, u stvari omogućiti mnogo brži protok i mnogo bržu frekvenciju vozova na tom pravcu, tako da će to ne samo doprineti gradskom razvoju gradskog saobraćaja, već i celokupnog saobraćaja u Srbiji. Šta kao oni koji koriste vozove kao prevoz možemo da očekujemo? Kada bi taj rok trebalo, odnosno znamo da je rok 2016. kada bismo mogli da očekujemo već prvi prevoz vozovima? Pratit ćemo dinamiku, da ne budu obećanja koje mnogo je bolje da ne obećamo raniji završetak, ali sigurno je da će pre roka biti završeno i da će tamo već negde na jesen 2016. godine, najverovatnije ako ne bude nekih nepredviđenih teškoća, vozovi krenuti i tim drugim kolosekom i rasteretiti saobraćaj, pogotovo drumski saobraćaj između Beograda i Pančeva. Ako me dobro matematika služi, 12. mesec bio je predviđen za završetak, dakle 3 meseca pre roka, mi ćemo brojati dane. A prelazimo sada na novu temu. Pomenula sam da će sutra početi taj mini skup zemalja koje čine taj jugoistočni blok Evrope. Železnice Srbije biće jedna od učesnica, predvođena novim direktorom Stojčićem. Pitamo vas, koja se od zemalja učesnica najbolje kotira? Gde vozovi najbrže idu? Reč je o grupi železnice jugoistočne Evrope koja obuhvata 12 železničkih uprava iz regiona. Teško je reći koja železnička uprava ima najbrže i najbolje vozove i najbolje pruge, ali je činjenica da je upravo ovakav skup način i, da tako kažemo, put, ne da se vidi ko je gde, nego da se napravi zajednička strategija, jer spominjali ste one brige koje su nekadašnju Jugoslaviju uslovno rečeno ograničavale. Železnice su upravo i u tom periodu, a i danas, nekako integrativni, sjedinjujući faktor i nešto što pokušava da sve probleme reši. Znači, upravo je cilj da se na sastanku koji će biti na Mokroj Gori danas i sutra, biti finiširan zajedničkom deklaracijom svih učesnika tog skupa, dođe do najpovoljnijih rešenja kako da se železnica u ovom regionu najbolje pozicionira na transportnom tržištu. Znači, reč je o, naravno, svako od tih železničkih uprava ima i svoje probleme i svoje poteškoće i svoje planove i aktivnosti, ali je cilj da se nekom zajedničkom poslovnom strategijom i u putničkom saobraćaju i robnom saobraćaju i u razvoju infrastrukture praktično železnica probije kao transportni sistem koji će na transportnom tržištu moći da preuzme primat. I uvereni smo da upravo to i biti najveći efekat, jer su neki razgovori već juče u Beogradu obavljeni, ali će to biti ostavljeno tako da već sada možemo sigurno da garantujemo da će nekih pomaka, posebno u robnom saobraćaju, sigurno biti nakon ovog sastanka. Kada je o probijanju vozova u zimskom periodu reč, teče li sve kako je predviđeno, stižu li i odlazili vozovi sa ovog stajališta na vreme? Nema nikakvih problema, vozovi idu i kreću i dolaze na vreme i vreme nam ide na ruku, tako da za sada nikakvih poteškoća u funkcionisanju železnice nema, a i kad su vremenske neprilike u pitanju, železnica je tradicionalno dokazala da kad su upravo loši vremenski uslovi, železnica pokazuje sve svoje prednosti. A ako smem samo da dodam, oko Mokre Gore ima tamo, znači tamo su generalni direktori vrlo jakih i razvijenih železničkih uprava, Turska, Bugarska, Rumunija, Grčka, naše bivše republike koje su bile u sastavu nekadašnje Jugoslavije, Slovenija, Makedonija, Bosna i Hercegovina. Međutim, veliki broj generalnih direktora je prvi put na Mokroj Gori. Oni su već juče stigli i, ako mogu da budem slobodan da prenesem, zaista pravo oduševljenje tih prvih ljudi, čelnih ljudi železničkih uprava u regionu, onime što su videli na Šarganskoj osmici. Oni će imati prilike, iako je sezona završena, da se sutra i voze muzejskim vozom Nostalgija i da se uvere u sve lepote i na kraju krajeva naše gostoprimstvo. Da, poznati smo kao dobri domaćini. Zahvaljujemo na izdvojenom vremenu. Nadam se da ćemo biti dobri domaćini prema vozovima. Ne znam ko je kome domaćin tu. Ako niste, pogledajte dokumentarni film koji je tokom prošlog leta emitovan na jednoj od naših televizija. Reč je o višesatnom putu ka Crnoj Gori i svemu onome što ocrtava naš mentalitet. Uprkos tome što je voz kasnio, ljudi su bili dobro raspoloženi.
bilo je smeha, jela i svega onoga što karakteriše one početne momente kada se u voz sedne. Ako možemo da zaključimo time da će neka od pruga biti gotova pre vremena, to je onda dobra vest koju smo sa železničke stanice poslali u etar. Nadamo se da će tako i biti. Sanja? Hvala Jovana, zato što razlika je neverovatna. Dakle, dijametralne su suprotnosti u odnosu na to kako mi doživljavamo železnicu, a kako Rusi, recimo moj gost. Kod nas je to ovo što si ti pričala, recimo. Ako može, bit će, kad bude, nije loše, nešto ćemo već u vozu raditi, koliko god putovali. Kod njih je to organizovano kao vojska. Je li tako? Disciplina, da. Disciplina pre svega. Da. Dobro. Da vas pitam prvo za ove vozove, pošto, ok, uradit ćete vi prugu, nego u čemu ćemo se mi po tim dobrim novim prugama voziti? Dobro, ja mislim da Železnica Srbije ima i sobstveno dobru garnituru, a mi smo još potpisali ugovor za isporuku dizel motornih vozova u oktobru prošle godine, kad predsednik Ruske federacije bio ovde i u prisutstvu predsednika Ruske federacije i predsednika Republike Srbije bio potpisan takozvani aneks broj 5 od našeg ugovora, to za isporuku 27 dizel motornih vozova. Verovatno vi smo videli taj crveni vozovi koji ovde putuju iz među gradami. Možete da očekujete još 27 od ovih vozova. I juče smo pričali sa nabavljačem tih vozova i oni smo uverili da ako sad obaveza srpske strane će biti ispoštovane u ovoj godini, što se tiče procedure između ministarstva financija, prva nabavka će biti u kraju ovoj godine, u oktobru ili u novembru. I to isto predinamike radova, predinamike isporuke taj vozova, što je bilo ugovoreno. I hajde da, sad lopto na vaše strane, kako da vam kažete. Toga se plašim. Ali dobro, valjda ćemo uspeti da ispoštujemo ono što je naš deo posla. Samo kratko najvažnije vesti, pa ćemo da nastavimo razgovor. Verujem u strukturne promene, težak rad i mukotrpno ozdravljenje privrede, a ne u politiku lako ćemo, rekao premijer Vučić za austrijsku televiziju ORF. Premijer Srbije danas u poseti Austriji. Put Srbije u Evropsku uniju je jasan i nepovratan i to je zasluga pre svega premijera Aleksandra Vučića, ocenio ministar inostranih poslova Austrije. Vrednost dinara danas najniža od početka godine, zvanični kurs 123,58 dinara za evro. Košarkaši Crvene zvezde večera su pioniru protiv Albi iz Berlina u utakmici petog kola grupe E top 16 faze Evrolige. U Beogradu tokom dana suvo i toplije, najviša dnevna temperatura oko 7 stepeni. Dakle, pričali smo o pruzi Beograd-Pančevo i o novim ruskim vozovima koji nam dolaze, ali to nije jedino što RŽD International radi ovde u Srbiji. Vi imate još projekata. Da, da. U okviru međudržavnog sporazuma mi imamo još 4 građevinskih projekta. To je rekonstrukcija Barske pruge, izgradnja nove pruge Stara Pazova-Novi Sad i rekonstrukcija takozvanih severnih deonica Međunarodnog železničkog koridora 10 na deonicama Stara Mala Krsna Velika Plana, Golubince Ruma i Sopot-Kosmajski Kovačevac. I još imamo 3 deonice na jugu istog koridora Međunarodnog koridora broj 10, to Vinarce-Đorđevo, Niš-Preševo i Vranjska banja Ristovac, da. I šta se tiče prvih 3 severnih deonica, potpisali smo ugovor isto u oktobru i sad planiramo da počnemo rado u kraju februara. Mi smo za to spremni, mi uvijek poštujemo naše obaveze, a sad železnica dobila i novo rukovodstvo, ajde da, nadam se da to još ubrzat naš projekti. I prvi deo fizičkog rada očekujemo 19. februara. Sad lopta na srpskoj strani, imamo neke malo pitanje što se tiče prijem predaje gradilište nama i akreditiv.
Da. Nadam se da sve će biti ispoštovano i završeno u toku prvoj deo februara, da bi posle praznice odmah da krenuli sa radovom 19. februara. Šta se tiče pruge Beograd-Bar... Da, to je najopterećeniji pravac, vi to dobro znate. Da, da. Mi sad finansiramo izgradnju, nije izgradnju, isporuku glavnih projekta. To radi vaš projektni institut CIP. Izradu, da. Da, izradu projektne dokumentacije, takozvana glavnog projekta.